klela si mi se Bogom da nisi zaljubljena, a znaš i kako. Dejan se obrušio na Dalilu, haos u toku zadatka da zadrugari izaberu najiritantniju osobu u beloj kući, došlo je do žučne svađe između Dejana Dragojevića i Dalile Dragojević. Ti si lukav, perfidan i namazan. On ne sme ništa da kaže, poznajući njega, bilo bi tu više uvreda i svega. Njemu je drago kad mene ljudi vređaju, jer se on tu nađe kao zaštitnik. Od mene uvrede nećeš dobiti, iako je želiš, rekla je Dalila. Još si tu gde jesi, polako, ni na šta ne aludiram. Ja sam rekao da je moja greška što sam ustao i prokomentarisao situaciju između njih dvojice. Ti si se meni klela Bogom da nisi zaljubljena, jesi i to vrlo dobro znaš i kako. Situacija što se tiče mene i Dalile, ona nije nikada htela da ja ulazim u fizički kontakt ovde. Nisam odgovorio na peckanje. Mene je prošao taj osjećaj da ti ovde imaš se asterisk sa na stolu. Ne, ne vodiš ti ljubav, ti naskačeš. Svoj glas ću dati Mihiću, zbog srednjeg budžeta, nastavio je Dejan. Za najnovije vesti iz realitija estrade kliknite subscribe, like i zvonce. Svaki dan najnovije vesti, zato nas zapratite.